Tokom reklama došlo je do obračuna Mine Vrbaški i njenog bivšeg dečka Filipa Cara. Naime, on je nju sve vreme vređao, na šta mu ona nije ostala dužna, a kada je počeo da je prati u stopu, ona mu je zalupila vrata pred nosem, što je njega iznerviralo, te je urlao i opsovao joj majku i razvalio vrata. Za sada si šuga, vređao je car. Ti si kriminalac na baterije, k na biciklu, odbrusila je Mina. J ti mamu u usta, meni će zatvarati vrata pred ustima, šugo mala, urlao je car pa nastavio. Meni je krivo što se ona nije digla i nije demantovala, jer to nije istina. Ja njoj nisam zamerio prošlost. Ja sam se trudio da bude sve idilično. Promenio sam se, pokušao sam. To ona izaziva u meni. Ja se moram maknuti od nje, jer ona to izaziva u meni. Mene Alex nije dovodila do toga. Ona mene nije poštovala, tvrdio je Filip. Ti znaš da ona hoće da ti ovo radiš. Nisi glup, ćao, rekla je Paula Hublin.